Draga braće i sestre, Gospod blagi nas uvek pouča u svom svetom evanđelju. Danas se govori o tome kako je blagi Gospod u dan subotni iscelio jednu bolesnu ženu koja je bila svezana godinama, koja je bila svezana godinama od Satane, sa Vijena do crne zemlje, od bolesti svoje. A Gospod blagi, sažalivši se na nju, blagoslovio je i iscelio je, dok su fariseji i sadukeji imali primedbu kako je on to mogao učiniti u dan subotni. A Gospod blagi reče, ne odrešuje li čovek domaćin vola svoga i konja svoga, živinče svoje u dan subotni da napoji? I još ih ukori, reče, nije li trebalo ovu kćer Avramovu svezanu za tolike godine i celiti u dan subotni, jer je Gospod bio gospodar neba i zemlje i vremena i svega i svih dana, pa i ove subote. Zato je on tako ukorio ove fariseje koji su ga osuđivali što je učinio ovo u dan subotni. Eto kako mi dobijamo pouke stalno u Svetom evanđelju, kako se učimo da shvatamo ono što je, da shvatimo i da verujemo pravilno i da postimo i da se Bogu molimo i da sve radimo po blagoslovu Božijem, po blagoslovu Svetih Otaca, Crkve Božije. Sve je u crkvi uređeno. Sve je uređeno Duhom Svetim, sve je postavljeno na svoje mesto, a nama su Sveti Otci Crkve Božije postavili u svetom predanju kako treba i šta da činimo, i zato mi sve to znamo i vladamo se po tome, i vladamo se i ispunjavamo po moćima svojim, ispunjavamo ono što je zapoveđeno, i nadamo se ko Bog da spasenju. Eto, mi postimo, Bogu se molimo, činimo dobra dela i živimo u nadi. Živimo u nadi. Gospod je sve to tako blagoslovio. Mi to imamo u umu svom i u srcu svome i zato se trudimo da učinimo što više dobrih dela, da postimo, da se ispovedamo i kajemo i pričešćujemo svetim tajnama i tako se pripremamo za život večni u Carstvu Nebeskom. Eto, kažem, i danas smo dobili pouku i uvek kada čitamo Sveto evanđelje, kada čitamo u svojim domovima, mi smo svesni da su to reči Duha Svetoga, da su to reči Duha Svetoga i da treba pažljivo da čitamo i da ih pamtimo i da se trudimo da živimo po tome, po blagoslovu tome koji dobijamo iz tih reči. Eto, draga braće i sestre, šta treba da činimo da bi nasledili Carstvo Nebesko, ni manje ni više. Za ovo malo što se trudimo, za ovo malo što postimo i tako što činimo dobra dela, nasledit ćemo život večni u Carstvu Nebeskom. Zato da nam ne bude teško, nego da se još potrudimo i da budemo još revnosniji i da sa verom u Gospoda Isusa Hrista idemo pobeđujući blagoslovom i blagodaću njegovom
pobeđujući i odbacujući od sebe svaku prljavštinu telesnu i duhovnu i odbacujući sve ono što nam smeta, što nam smeta u idejnju za Gospodom Hristom. Neka bi blagi Gospod blagoslovio ovaj dan i neka bi svima nama pomogao i blagoslovio nas, da i mi kad pođemo odavde sa takvim blagoslovom, da nasledimo carstvo nebesko, da nasledimo taj večni život, gde ćemo sa svima svetima i sa svetim angelima u večnosti slaviti jednoga Boga u tri lica, Oca i Sina i Svetoga Duha, što za sve vekove su večnost. Amin. Bog vas blagoslovio, svako dobro darovao, Hristos Voskrese.